i za koje zaista uvek otvoreno i jasno i glasno kažem kako ih nije sramota da se uopšte više kandiduju na izborima. I šta ti ljudi više hoće od nas? Šta hoće od nas Mićunovići, Krkobabići, Dačići, Đilasi, Đilasi? Deep in some dark cold place in my brain, I can switch on.